postoji dosta koleginica koje, bez obzira na to što su mi koleginice, ne bi mogle da budu sa mnom. Mladi pevač Milan Stanković nedavno je objavio spot za pesmu Od mene se odvikavaj. Fanove je obradovao novom frizurom i golim torzom, a nas je zanimalo da li ove promene vode mačo imidžu, koji mu do sada nije bio svojstven. Ne planiram uopšte da se menjam, preko 125.000 fanova govori o tome. Ako ste na sceni, potrebno je da se razlikujete od onih koji to nisu. Ako želite da budete izvanredni, morate biti izvan reda i samo 5% populacije je jako uspešno u tome što radi, generalno drugačije. Oni drugačije razmišljaju, drugačije se ponašaju, drugačije rade, drugačije se čak i oblače i koliko god to bio teži put, to je moj izbor. Koliko ga obožavateljke vole pokazale su nedavno ispunivši mu želju iz detinjstva. Krasive, moji dragi fanovi su za jedan od rođendana mi poklonile, odvele su me na hipodrom, obukle kao kauboja i jahao sam konje, tako da kauboj sam postao, a valjda sam i njima princ neki. Zbog prirode posla kojim se bavi, Milan se često sreće sa bivšom devojkom Radom Manojlović. Tvrdi da mu to ne predstavlja problem. Mi nikada nećemo biti neprijatelji i sigurno je da medijski nikakav cirkus ne možete očekivati. Uprkos tome što je sa Radom ostao u dobrim odnosima, ne želi ponovo da bude u vezi sa nekom pevačicom. Partneri se ne biraju po profesiji, nekako postoji dosta koleginica koje, bez obzira na to što su mi koleginice, ne bi mogle da budu sa mnom. Tako da partneri se biraju kao skup raznih osobina, karaktera i slično, podudaranja, hemije i svega ostalog. Na pitanje kakav je njegov trenutni emotivni status, kratko je odgovorio. Bolje je kad si solo, kao što moja pesma kaže. Za Mondo TV, Marija Atanasković.